Ona je izašla, znači, ponovo iz kuće. Počela je javnosti da se pojavljuje, gostovala je na mnogo emisija u zadnje vrijeme. Bila je kod nam mojih dragi prijateljica, blizankinja. I ono što je meni jako čudno u ovome svemu, ona je ponovo nekako... Pa da, ona je ponovo nekako shvatila šta znači biti vani, biti slobodan i biti sam. Da, ona je upravo sama. Zašto? Evo, mi smo videli najvećeg folera u 2023. godini, njenu lažnu kumu Milenu Krčavendu, koja je, evo, sve prvi mjesec dana bacala ljagu na njih, pa onda se ušutla, pa ovako, pa onako, pa caka, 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 i došli smo dotle da je sad tišina zatiš. Što će se dalje dešavati, to ćemo vidjeti. Ali ono što znam sigurno, da Milena Kačavenda napala Sanjina, Sanj pobjegao, ono, wow, frajer pobjegao u drugu državu. Jednom se meni javio, više nije nikad nikome. Zašto? Zato što je shvatio da sa njom nema posla, nema normalne komunikacije. Svu ljagu je bacila na Acu. I evo, na kraju šta se ispostavilo? Ana nekako se bori. Šta li će ona raditi do kraja, to ne znam, ali ono što je sigurno, previše je prosta, previše znači priča bajke, izmišlja, i to su svi vidjeli. E, sada je pitanje šta će dalje se dešavati. Jer moramo pratiti razvoj. Obično u realitima, ja to mogu reći, pošto sam bio u dva zaplete ide oko januara. Zašto oko januara? Zato što ovo nekako je sve do sad cika caka, i onda ljudi polude. Pogotovo od januara do kraja je dugo vremena. Zato ćemo vidjeti još koju laž, ili će se otvoriti karte i otkriti koja je lažna kuma. Ćao Memo, evo ovako radimo intervju, kao što si tražio, veliki pozdrav za tebe i za sve. Prvo pitanje koje si mi postavio kaže kakav je osjećaj biti u realitiju? Vidi, ko nije bio u realitiju, on ne zna šta znači biti u realitiju. Zaista je teško, verujte mi, zaista je teško biti u realitiju. Ja sam bio i tamo gde sam bio i u parovima, naravno bio sam poslije elita ovo zadruga. I mogu da ti kažem da je zaista teško. Znači, u eliti si jednostavno odvojen od porodice i nešto što mi je teško padalo, to jeste ta odvojenost od porodice. Nikada nisam prebio toliko dugo da nisam bio u kontaktu sa porodicom, da ne znam kako su, da li su dobro, da li su zdravo. Ipak moji roditelji su ipak stari ljudi, otac ima i određenih problema sa kilažom, tako da stalno sam o tome razmišljao kako su, da li su dobro, živo, zdravo, da li imaju dovoljno novca i ostalim stvarima. S druge strane, što se tiče takmičara, meni iskreno nije bilo teško, jer zaista u prvih mjesec dana sam sve stvari postavio na svoje mjesto sa svima i svi su znali kako mogu sa mnom. Niko me nije dirao, nisam imao ni jedan jedini konflikt. Jedino što sam radio je to što sam sedeo i čekao. Naporno mi je bilo da i to sedim, verujem. Eto, da ti najiskrenije kažem, najnapornije mi je bilo to da sedim i da ćutim i da čekam da idem kući. Nažalost. Tako da, što se mene tiče, a verujem da će i ostali učesnici to potvrditi, da je jako teško biti u realitiju. Verujte, jako teško. Drugo pitanje, da li si se pokajao? Ne, nisam se pokajao za učešće u eliti. Zaista mi je trebalo da učestvujem u eliti. Jednostavno, imao sam 12 nedelja da razmišljam o svemu. Prvih mjesec dana sam ušao, igrao se, bilo mi je donekle zanimljivo, pa sam rekao sebi šta to meni te neke određene stvari trebaju. Video sam kuda to sve ide, komentarisao sam takmičare i ono sve što sam rekao i u prvih mjesec dana ispostavilo se da je i dan danas tako. A nisam se pokajao, jednostavno promenio sam svoj život od kada sam izašao. Ostavio sam alkohol, sve ružne stvari u životu sam ostavio iza sebe, sve loše ljude sam ostavio iza sebe. Jednostavno posvetio sam se svojoj porodici, svom životu i sada strpljivo čekam. To je nešto što sam još naučio u eliti, a to je da strpljivo čekam. Evo, u ovom trenutku ti ja sada strpljivo čekam. Jednostavno neku svoju priliku i vidjet ćemo šta dalje i kako oko posla. Prvo da razrešim sa Pinkom ovo oko tužbe i oko ugovora i dalje su oni vlasnici i prava na mene po ugovoru. Tako da čekam, poslao sam kome treba poruku.
Čekam da odgovore, da dođe do tog sastanka, da razgovaramo šta dalje i kako. Tako da nisam se pokajao za učešće. Jedino, eto vidiš, malo sam dotrojio liniju, smršao sam 20 kg, sada imam neki zdravi život. Evo, veruj mi, da sam čak i cigare, skoro sam tu da ih ostavim. Znači, ja sam pre pušio po 2-3 pakle na dan, sada, eto, ako popušim 10 cigara na dan, plafoni, mada mi i one smetaju. Tako da se nisam pokajao. Druga stvar koja je, treća stvar koja je najveći foler, pa, vidi da ti kažem, ja sam stava da smo ono tamo što gledate, to smo zapravo mi. Teško ko može da folira nešto dugo, to smo u suštini mi. Tako da ne mogu da kažem da je tamo neko najveći foler da folira i ostalo. Možda pokušavaju u određenim situacijama da foliraju, ali ko je najveći foler, to ne mogu da ti kažem, jer moj stav je da ono što gledate u eliti, da smo to zapravo mi. Četvrto pitanje ti je da li je Kačavenda lopov? Ne, ne, ne. Kačavenda je jedna ozbiljna žena. Ja poznajem njeno kuma. To su ozbiljni ljudi, verujem. Tako da, ne, o Kačavendi zaista imam lepo mišljenje. Tako da, jednostavno, stabilna žena. Jedino što je ne razumijem šta ona radi tamo. Eto, to mi nije bilo jasno šta ona zapravo i radi u eliti. To ne mogu da razumijem, a da je lopov? Ne, nije lopov Kačavenda. Moje mišljenje o Aneli. Pa, ja sam Aneli upoznao te 2015. ili 16. godine. Ona je upoznala mog prijatelja preko Instagrama i došla je da se vidi sa njim. Tako da ja sam tu bio proveo neki sat vremena. Smo proveli zajedno. Nemam lepo mišljenje o njoj. Zaista izbjegavam i žene i ljude takvog tipa, odnosno takvog karaktera. Kao što vidiš i u eliti, jako je neurotična, psuje, koristi teške reči, ima česte promjene raspoloženja, ne zna šta hoće, ali po meni njen životni san jeste bio da uđe u elitu, odnosno u zadrugu, to je se ostvarilo. Mislim da pati od publiciteta, da bude javna ličnost, da bude u centru pažnje i po meni to je jako loše. Tako da nemam lepo mišljenje o Aneli i to su ljudi jednostavno koje ja izbjegam. Znači Aneli i ti slični ljudi Aneli su zaista ljudi koje ja izbjegam u svom životu i nemam zaista lepo mišljenje o njima i ne želim ih u svom životu uopšte. Šta bi uradio da sam u eliti? Šta bi uradio sad da sam u eliti? Pa ništa, ne znam šta bi radio. Isto što sam radio i do sada. Ujutru se probudim, odem pustim ponija, nahranim ponija, nahranim guske, kokoške, pogledam šta ima u imanju, promenim vodu. Teo sam tamo i da renoviram malo ono imanje. Tako da to je nešto što sam radio. Posle odem, istuširam se, operem zube. Jednostavno doručkujem, molitvenik, pošto ja sam mali vernik pa provodim neko vreme u molitvi u toku dana. Sa ostalim takmičarima se nešto nisam ni družio, veći deo vremena sam bio usamljen. Početku mi je bilo teško da budem sam, nisam imao s kim da se družim. Posle sam počeo da se družim sa Samirom i sa Mensurom, imam jako lepo mišljenje o njima. I posle određenog vremena sam shvatio da i samoća je u stvari jedan dar. Pa sam počeo da uživam u toj samoći i da čekam da idem kući. Tako da jednostavno, sad kad bi ponovo bio u eliti, zaista ne znam šta bi uradio. Verovatno bi sve isto bilo, jer od mene je traženo da budem to što jesam, a zapravo ja jesam to što jesam bio tamo. Jedan miran, tih čovjek koji gleda svoja posla. Znači jednostavno ne interesuje me tuđa posla, ne gledam u tuđi tanjir, ne merim se, nemam te komplekse da moram da imam više od nekoga nešto, ne vređam ljude. Tako da jednostavno, i da sam sada u eliti, ništa se apsolutno memo ne bi promenilo, ostao bi isti, jednostavno čovjek koji sedi da ide svoje kući. To je to memo. Veliki pozdrav za tebe i hvala ti, ljubim te. Pozdrav i sve.